Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Oštrica. Vaš i moj večerašnji sagovornik je gospodin Marko Parezanović, kandidat za narodnog poslanika na listi Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, dugo se nismo videli na Telemarku. Pretpostavljam da se dosta stvari... Ima vjecivno jedno godinu i po dana. Da, dosta stvari je se, verujem, izdešavalo u tom periodu. Pa evo, jedan mali kratak pregled vašeg delovanja. Šta je to na što ste najponosniji u prethodnom periodu i na koji način ste doprineli da život građana bude kvalitetniji i bolji? Pa morao bih onda da se vratim na sam početak ovog mandata i na 2016. godinu i na izbore 2016. godine. Nekako se, čini mi se da su se neke stvari malo zaboravile. Ako se setimo tih izbora 2016. godine, mi smo došli sa jednom idejom da se u Čačku konačno promeni vlast posle 20 godina vlasti, pa rekao bih jedne porodice ili jednog čoveka u ovom gradu. I ako se setite, tada bili smo žestoko napadani od strane opozicije, pre svega Dveri i Boška Obradovića, sa jednom tezom da se u Čačku sprema jedna izborna prevara tako što će Srpska napredna stranka da pobedi na izborima kao najpopularnija stranka zahvaljujući Aleksandru Vučiću i tako dalje, a da će onda mesto gradonačelnika praktično biti prodato Velimiru Iliću, odnosno ustupljeno, da će na taj način građani Čačka biti izigrani. I ta kampanja je vođena jedno 6 meseci pred izbora, bukvalno svaki dan smo mogli to da slušamo. I mogu da kažem, dobar deo rezultata koje su tada Dveri ostvarili su na bazi te priče i te izmišljene priče o tome kako ćemo prodati izbore Velimiru Iliću. I verujte mi da tada mnogi ljudi su imali dilemu, imali neku bojazan od toga. Sećam se koliko me samo ljudi pitalo, neće valjda stvarno to da bude. I eto, vidjeli ste, izbori su prošli. Znate šta se sve desilo posle toga, kako je formirana gradska vlast. Dokazano je da su sve to bile izmišljene tvrdnje i da sve to nije imalo nikakve veze sa istinom. Na građanima je da procene i na osnovu toga kome će da veruju u budućnosti. Druga važna stvar koju smo istakli te 2016. godine jeste da je naš osnovni cilj bio da naš grad na pravi način povežemo sa Republikom. Jer kao što znate, uvek je išla priča da se Čačak zaobilazio, da je ovo bio, ne znam, uporište opozicije, da nijedan predsjednik ovdje nije smeo da dođe i slično. Ili hteo. Da, i da je postao eto neki strah. Ja mogu da kažem da definitivno Čačak, centralna Srbija, nisu bili u fokusu vlasti ni posle 2000. godine, ni pre 2000. godine, ni za vreme one bivše države. To se vidi po mnogim stvarima, najviše po investicijama, i mi smo pre svega hteli to da promenimo. Zašto? Zato što smo bili potpuno svesni da iz našeg lokalnog budžeta, koji je onako prilično skroman, kao i u većini opština i gradova, mi ne možemo da uradimo sve ono što je ovom gradu potrebno, odnosno da nadoknadimo sve ono što decenijama nismo radili. I mislim da smo tu napravili najveći iskorak, najveći uspeh, što mislim da u prethodne 4 godine država uložila u Čačak više nego u prethodnih 20. Tome treba biti možda zahvalan činjenici da smo imali svoje predstavnike u najvažnijoj zakonodavnoj instituciji. Da li ste zadovoljni svojim radom u Skupštini Srbije? A ja uvijek iskreno volim da kažem da je to posljedica nekog timskog rada. Dakle, ja nikad ne volim da izdvajam posebno ne sebe. Mislim da smo zajedno radili na tom cilju i gospodin Ostoja Milović i ja kao narodni poslanici i gospodin Todorović kao gradonačelnik sa svim svojim saradnicima, a opet moram da priznam da smo imali stvarno razumevanje svih naših kolega iz različitih ministarstava, republičkih javnih preduzeća, a mislim i pre svega najiskrenije i od predsjednika države Aleksandra Vučića, koji je mnogo puta upravo ovo što sam govorio naglasio koliko Čačak nije bio u fokusu vlasti i da postoji jedna želja i sa tih najviših pozicija od kabineta predsjednika i premijerke da se na Čačak obrati posebna pažnja, i mislim da je to bilo jako primetno. Mislim da je
naš predsjednik i premijerka su bili u Čačku više puta nego svi drugi političari posle 2000. godine zajedno. Da, da, što dosta govori, a u prilog njima ne samo da su oni bili, nego su došle i velike investicije. Hajde sada da pričamo o pojedincu, političaru pojedincu u mehanizmu poboljšanja životnih uslova sa sve nas, sa sve građane. Nedavno ste polovinu svoje plate donirali bolnici. Zašto? Pa dobro, ne volim previše o tome da ali pričam. Ali ipak ta informacija bila u vestima. I ne, retka je informacija da neko deo svojih ličnih prihoda... To je bio težak trenutak, prvo za našu zemlju, za naš grad i nekako svi smo se osjećali dosta nemoćno. Cijela ta situacija oko virusa korona je bila veoma nepoznata. Ne samo za nas u Srbiji, već i za sve lekare u čitavom svetu i posebno u tim prvim nedeljama bilo jako teško privići se na tu situaciju. Nekako sam se osjećao da ne mogu ni na koji način da pomognem. Bili smo zatvoreni, poštovali smo sve one mere koje država propisala. Ja sam imao svakodnevno informacije o tome koliko je teško i lekarima i zaposlenima u bolnici. Na kraju krajeva i moja supruga je radila na COVID odeljenju i jednostavno osjetio sam potrebu da na neki način pomognem i da motivišem i druge da se priključe. Ne bih sad nešto posebno o tome pričao, ne bih isticao u prvi plan. To je bio neki gest koji pre svega imao za cilj, jer neće polovina moje plate sada reši ne znam koji problem u bolnici, njima su potrebni milionski iznosi da pokriju sve ono što im treba, ali više mi je bio cilj da na taj način dam primjer i drugima i zaista mnogo ljudi. To je važno. Mnogo ljudi je pomoglo, za mnoge se zna, za mnoge se i ne zna, mnogi naši sugrađani koji su otišli iz našeg grada iz nekih profesionalnih razloga, neki veoma poznati fudbaleri su se odazvali, donirali puno novca za našu bolnicu i zaista mnogo pomogli i mislim da smo uspeli svi zajedno i sa privrednicima koji su također obezbedili puno sredstava za pomoć i bolnici i građanima i mislim da smo zahvaljujući svemu tome uspeli da hajde da kažem, na naš što bolji i najmanje bezbolan način prevazit ćemo tu situaciju sa koronom. Da. Ono što je također vrlo važno jeste da kažemo, koji je bio najveći izazov u prethodnom mandatu? Gde je bilo najviše razmišljanja, gde je bilo najviše dileme, nesuglasica, borbe? Teško mi je sad to da izdvojim. Uvek je najveći izazov bio da mi ubedimo nekog ministra ili premijerku ili nebitno predsjednika. Znate kako, oni su u ministarstvima razmišljaju o nekoj globalnoj politici. U Srbiji ima negde oko 160 ili 170 lokalnih samouprava. Dakle, svakoga dana vam stiže nebrojeno mnogo zahteva za mnoge stvari. Sad, ljudi treba da procene kroz to projektno finansiranje kako da nađu i pravu meru da svi budu zastupljeni, a da to opet budu i projekti koji će biti od opšteg značaja. Dakle, kad država izdvoji novac, da tačno zna šta od toga dobije. Najveći izazov bio taj da uspemo da ubedimo republičke vlasti da Čačak zaslužuje da dobije sve to. I nekad je to znalo da bude i malo preterano, ali mislim da smo uspeli da dobijemo podršku čak i mnogo veću od one što smo očekivali. Pa eto, dešavalo se kada neko od nas previše insistira kod nekog ministra da se malo izarotiramo pa da neko drugi pita da ne bude, da stalno bude neko isti. Jedan od komentara mojih prethodnih gosti u emisiji Oštrica jeste da je svojim izuzetnim zalaganjem i svojim kontaktima, a to je gospodin gradonačelnik Milun Todorović, uspeo da naravno u jednim timskim radom sa svojim saradnicima u Čačak dovede veliki broj ministara, sredstava koje su na pravi način iskorišćene za boljitak građana. Šta mislite, šta nije to, šta nije urađeno, a šta će se raditi, na čemu će se raditi ukoliko osvojite mandat? Šta će to biti prioritet? Koje su vaše teme? Mislim da je gospodin Todorović ceo život u privredi. I prosto iz te svoje karijere crpeo je veliko iskustvo, veliki broj kontakata, poznanstava. Takav mu je bio posao da je sarađivao i sa mnogim u inostranstvu i svo to iskustvo mu je zaista bilo značajno u obavljanju posla. I mislim da je grad Čačak imao velike koristi od toga. A opet kažem, sa druge strane, moram da istaknem i to da je zaista naš predsjednik Aleksandar Vučić prepoznao značaj ulaganja u naš grad i mnogo puta istakao Čačak kao jedan od najbitnijih gradova u Srbiji. I zaista mislim da je dosta zahvaljujući tome urađeno.
Puno je projekata koji nas tek čekaju, ne možete za 4 godine sve da završite, ali mislim da ono što je važno da u ključnim stvarima koje smo istakli za narednu godinu, mi često govorimo o rezultatima i to je naravno bitno, građani to hoće da znaju, ali mislim da ih još više zanima kakav plan imamo i šta je to što planiramo da uradimo u naredne 4 godine. Za mnoge investicije o kojima smo govorili ovih dana, projektna dokumentacija ili je pripremljena ili je u pripremi. Što je jako važno jer su često te neke administrativne, pravne začkoljice znaju da budu problemi, da uspore mnoge investicije, zato to hoćemo na vreme da radimo. I ako bih morao sad da izdvojim šta je ono što mislim da je najznačajnije za naredne 4 godine, po mom mišljenju projekat rekonstrukcije bolnice je apsolutno jedan od 2 ili 3 najvažnije stvari za naš grad u narednom periodu. Mi smo uspeli da se izborimo da naš grad bude u tih nekih prvih 7 gradova čije će opšte bolnice biti kompletno rekonstruisane. Znate da od kako je izgrađena ta nova bolnica koju mi zovemo nova, ali u stvari stara koliko već 30 i kusur godina. Možda i 40. Da nije bilo ozbiljnih ulaganja, da zaista postoji ozbiljna potreba da se uloži u tu vrstu infrastrukture. Mi smo projekat za prvu fazu završili. Mislim da nije bilo korone da bi već stigli da uđemo u te radove, ali to je sad malo pomerilo stvari, ali ono što je nesumnjivo, važno je da imamo obezbeđeno finansiranje. To su različiti krediti koje dobijamo od Evropske unije. Veoma povoljni koji nam mnogo znače, jer opet tako velike projekte ne bismo mogli potpuno samostalno da sprovedemo, a od toga uvek postoji korist i u ekonomskom smislu, a u smislu usluga koje će građani dobiti. Mislim da je to najvažnija stvar. Taj projekat bi trebao da bude negde oko 25 miliona evra. Poređenje radi, budžet grada Čačka je negde oko 35 miliona evra. Dakle, da samo znate koliko te investicije koje nam dolaze uz podršku države nikako ne bismo mogli sami da uradimo. Ima tu još naravno puno stvari. Mislim da ćemo nastaviti da punimo našu industrijsku zonu i da posle Foreverka već ima zainteresovani da dođu i investiraju u naš grad. Sve to ne bi bilo moguće i ne bi ni pomislili nijednog trenutka da dođu da nemamo urađen autoput, da se zaista ne ulaže puno u tu putnu infrastrukturu koja je zaista bila zaostala. Ja volim da kažem da smo do pre par godina putovali 3 sata do Beograda sa glavom u torbi, a da sada možemo iz Lađevaca do Beča za 1,5 sata vremena da stignemo. To mnogo znači i potpuno menja sliku Srbije i našeg grada u svetu. I kada razgovarate kao predstavnik grada sa bilo kojim ozbiljnim investitorom, imate u rukama neke argumente da kažete zašto ovde treba doći. Do pre 4 godine niste imali nijedan ozbiljan argument i niste mogli da razgovarate ni sa jednim ozbiljnim investitorom u bilo čemu. Dakle, prvo pitanje koje bi postavio putna infrastruktura, nemate autoput, nećemo da razgovaramo. Da li to mislite da je, mada implicitno to znači da zaista i mislite, to je jedan od načina da se vrate mladi ljudi, ne samo mladi ljudi, već i oni ljudi koji već uveliko imaju svoje karijere u Beogradu ili u inostranstvu, da imaju povoda i razloga da dođe u Čačak i zasnuju porodice ili nastave da izvode svoje porodice na put? Ajde sad da budemo objektivni. Ljudi koji su davno otišli iz Čačka, koji već imaju sređen život, porodice, posao, nije baš realno očekivati da će se odlučiti onako radikalan potez, ali zaista ti ljudi koji žive i van Čačka ili van Srbije, kada dođu posle 4-5 godina u Čačak, zaista oni najbolje primete šta se sve promenilo. I njima zaista i bude drago. Naš osnovni cilj je da zaustavimo odlazak mladih koliko god je to moguće i da sve one koji su u nekom prethodnom periodu otišli da imaju motiv da se vrate. Vi ste vidjeli da je tokom krize koje je izazvao virus korona oko 400.000 ljudi se vratilo u našu zemlju iz inostranstva za samo mjesec dana. Otprilike toliko je otišlo prethodnih 8 godina. I mislim da ljudi polako shvataju da taj život u inostranstvu nije baš tako idiličan kako se govori, da nije sve tako bajno i da se vidi kada dođe do nekih prvih kriza da uvek najpre tu krizu osete stranci i da oni najpre izgube radna mesta i onda odmah moraju da se vrate u svoju zemlju. Mislim da koliko god to mladom čoveku može da bude zanimljivo, mlad čovek je pun entuzijazma, on će mnogo lakše da se odluči da uradi neki radikalan potez u životu, da promeni sredinu, ali mislim da nije jednostavno van svoje zemlje, van svojih prijatelja, porodice, stvarati svoju porodicu i odlučiti se na to da promenite sredinu. Ja mislim da
sa svim ovim što radimo u prethodne 4 godine i sa planovima koje imamo, da ćemo mnogo više motivisati mlade da ovde ostanu. Ključna stvar je povećanje standarda, dakle onog trenutka kad nam se prosečna plata bude približila 900 ili 1000 evra, da će to biti trenutak kada će mladi imati sve manju motivaciju da odlaze, jer suštinski posao i plata su ključni razlog zbog kojih mladi odlaze. I zato je mnogo važan i naš plan Srbija 2020-2025. To je jedna vizija koja treba da nam omogući jedan ubrzan razvoj i rast naše privrede i konačan cilj, ta plata od 900 evra koja će sigurno da motiviše mlade da više ostanu u svojoj zemlji, a naravno i sve drugo što prati jedan prosečan život mladog čoveka. Mi smo istakli da u ovom mandatu hoćemo konačno Čačku da obezbedimo taj zatvoreni bazen koji se toliko dugo čeka, potpuno svesni da će to u nekom trenutku sigurno biti na neki način i minus za lokalni budžet, jer je jako teško očekivati čak i u razvijenim zemljama da zatvoreni bazeni budu rentabilni, da budu isplativi, ali mi smo i na to spremni i mislim da ćemo imati pravu podršku i države i da ćemo do kraja narednog mandata dobiti zaista jedan moderan i lep zatvoren bazen. Sve ono što Čačani ističu već godinama da im najviše nedostaje. Videli ste koliko smo uradili u Sportskom centru mladosti, tu sam posebno ponosan kada krenete bedemom. Gde god pogledate, vidjet ćete nešto novo. Od samog bedema preko sportskih terena, fudbalskog, odbojkaškog, košarkaškog, sad potpuno nova atletska staza, gradska plaža koju također radimo uz podršku države, dakle potpuno sve menja izgled u tom jednom najlepšem delu našeg grada, gde i mladi i stari najviše vole da provode vreme i svako ko prođe tim delom grada i samo se seti kako je to izgledalo pre 4-5 godina, a ništa od toga nije tu bilo, mislim da najbolje vide koliko smo uradili. Da. Ipak, evo, konkretno dela govore. Ono što može da se primeti staje sve i u jedan interesantan informator na 46. Teško da može da stane sve, može da stane samo ono što je stvarno ako bilo najvažnije, a ni izbliza ne može se staviti. Da, naravno, u pravu ste, izvinjavam se, da napravim samo digresiju, da je ovde pokušano da se objasni šta je se sve radilo. Tek budući period nam predstoji, izbori, vi ste poznati kao žestoki kritičar, ako ne i najveći, opozicije, i one koja bojkotuje i ona koja ne bojkotuje izbore. Da li imamo poruku sada za sve one građane koji su još uvijek u dilemi zašto taj glas pokloniti Srpskoj naprednoj stranci, a ne nekom drugom? Da li ste li za zdravu konkurenciju? Ja sebe ne doživljavam kao kritičar opozicije, niti mislim da opoziciju treba nešto kritikovati. Kritikuje se obično vlast. Ali sam uvijek bio neko koji je bio spreman da odgovori na napade opozicije. Posebno su jako često bili jako i niski i bezobrazni sa puno laži. Ja sam otvorio emisiju upravo da bih podsjetio građane koliko... Oni su znali da mi nismo u Novoj Srbiji ništa prodali i da nemamo nikakav dogovor sa Velimirom Ilićem, ali im je prosto to bila tema za koju su znali da mogu da eksploatišu u tom trenutku, da će da im donese glasove. Išli su sa tim. Nema veze što su znali da ne postoji nikakav takav dogovor i da se to neće desiti. Bilo je puno takve stvari tokom 4 godine. Ne možete uvek da ostanete ravnodušni na to. Nekad sam sigurno i previše oštro reagovao i dosta ljudi me i kritikovalo zašto često ulazim u tako oštre polemike, ali nekako nisam to mogao da prećutim. Često mi je smetalo i što mnogi moje kolege i saborci Srpske napredne stranke izbjegavaju da odgovaraju na napade opozicije, više gledajući sebe nego razmišljajući o samoj stranci, konkretno o predsjedniku koji je ubedljivo najviše bio napadan. Tako da mislim da smo uspeli da pokažemo građanima da mi govorimo argumentima i da imamo rezultate. Mislim da ako ste opozicija, a kritikujete baš sve što se uradi, čak i neke očigledne uspehe i dobre stvari, onda sigurno ne možete očekivati razumevanje građana. Dakle, ako ste spremni da i od autoputeva koje gradimo u centralnoj Srbiji, a ima ih zaista mnogo, 350 km autoputa smo uradili od 2012. do danas, od 2000. do 2012. za 12 godina samo oko 30. Gde ni najvažniji projekt i završetak koridora 10 se nije dogodio. Dakle, na najvažnijim infrastrukturnim pitanjima za čitavu zemlju nije bilo pomaka i zaista je onda licemerno da takve stvari kritikujete. Imate uvek nešto drugo što bi moglo da ima smisla, ali kritikovati sve dobro što se uradi, napadati vlast po svaku cenu,
po mom mišljenju, ne može ništa dobro donese opoziciji. Da li mislite da imate konkretnog političkog suparnika? Pa mislim da u ovom trenutku teško da Srpska napredna stranka i njen predsjednik izbliza imaju, ajde tako kažem, ozbiljnu opoziciju. Ne kažem da nema ozbiljnih političkih organizacija koji imaju neku perspektivu, ali oni svi moraju da shvate da na tome mora mnogo da se radi. Dakle, ne možete da sad osnujete sutra partiju i onda za mjesec dana kažete ja sad hoću dođem na vlast, ja pobedim na izborima, a čak niste ni osnovali tu partiju, nego ste je kupili da ne bi skupljali 10.000 potpisa i maltretirali se sa tim, nego eto kupim partiju, izađem nešto, otkud sam na Twitteru i sad sam ja kao opozicioni političar. Mi smo ovu stranku pravili od 2008. od 2012. u svakom mesnom odboru. Gradili smo infrastrukturu od nule i znali smo da bez toga nema politike. Sad vidite neke opozicijne stranke koje su se zanosile da su mnogo velike i jake, kad je došlo skupljanje potpisa, mnogo su se namučili oko toga. Dakle, mnogo rada je potrebno da biste mogli da očekujete i podršku građana i da oni prepoznaju vašu stranku kao ozbiljnu partiju. Tako da trenutno ne primećujem, ali mi smo uvek jako oprezni i uvek se trudimo da radimo više od naše konkurencije i zato su nam takvi rezultati. Kako ste se spremili sada za nedelju? Pa mislim da smo mnogo radili svih ovih meseci u kampanji i prethodne 4 godine i onako spokojno da očekujemo taj dan i očekujemo da osjetimo i rezultate svog tog rada. Dakle, nemamo neki sad poseban plan za nedelju, ali ozbiljna smo organizacija i uspeli smo u prethodnih 3-4 meseca da ostvarimo i komunikaciju sa svim našim članovima, simpatizerima. Obišli smo mnogo mesnih zajednica, razgovarali smo mnogo ljudi, ali ne samo. Nama često kažu, vi ste 4 godine u kampanji. Ja ne bih to tako nazvao, ali jeste tačno da naša stranka od nas očekuje da tokom cele 4 godine imamo konstantnu komunikaciju sa ljudima, da non stop radimo i kad nas ljudi tako često viđaju tokom čitavog mandata, onda prosto i na samom kraju kada dođu izbori, mnogo se lakše odluče da nam daju glas. Da smo se pojavili sada, a da nas nije bilo 2-3 godine, sigurno nas ne bi po dobro dočekali. Pa eto, očekujemo te rezultate koji će vrlo brzo biti jasni i očigledni. Koja je vaša poruka za glasače? Pa pre svega da izađu na izbore. Dakle, mi smo poznati po tome što smo uvek pozivali građani da izađu na izbore, čak i kada smo mi bili opozicija, pa su bile različite teme analitičara da svaka visoka izlaznost znači sigurnu pobedu Borisa Tadića i Demokratske stranke, a svaka mala izlaznost pobedu Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića. Na taj način su hteli da motivišu birače da izađu. I mi smo uvek i tada pozivali ljude da izađu u što većem broju, čak kad nam možda nije ni odgovaralo da bude prevelika izlaznost, i tada smo uvek tražili izbore i kada smo imali velike protestne skupove 2011. godine, insistirali smo samo na izborima i nikad nismo imali ideju da na ulici dolazimo na vlast. I mislim da zato imamo pravo da ostanemo dosledni i da pošaljemo tu poruku i sada. Ipak je to jedini način da iskažete demokratski svoje mišljenje, jedini način na koji može da se formira i parlament i kasnije izvršna vlast, sve druge priče o nekakvim uličnim revolucijama, građanskim sukobima, nije nešto što je Srbiji potrebno i što će u Srbiji da se događa, i mislim da oni koji imaju te ideje ne misle dobro o ovoj zemlji. Dakle, pre svega pozivam građane da izađu na izbore, da izaberu jednu od 21 liste na Republici i 7 lista na lokalu, da daju podršku Srpskoj naprednoj stranci ako su zadovoljni našim radom i ako misle da imamo dobar plan za naredne 4 godine. Ako ne, da poverenje poklone možda i nekom drugom, i to je potpuno legitimno, ali da imamo jedan ozbiljan demokratski izborni proces i da nakon toga formiramo i Skupštinu i Vladu Republike Srbije i lokalnu vlast u Čačku na osnovu onoga što bude krajnja volja građana. Najlepše vam hvala na gostovanju u emisiji Oštrica. Da, vidimo se i u narednom periodu. Poštovani gledalci, bila je to još jedna emisija Oštrica. Ostanite uz program regionalne televizije Telemark. Prijatno večer.